Tako je moj prvi sagovornik ove noći, ja sam Stanislav Krofak. Stanislave, dobroveče, dobrodošao u Elitu. Dobroveče, pozdrav tebi i pratiteljima Elita. Preksino si se uselio u Belu kuću, postao ravnopravni učesnik Elite. Kako se osjećaš, kakvi su prvi utisci? Evo, super, ja sam ono prilagodio, trebalo mi ono jedan dan da vidim gdje, kako, šta, već ovo sve super, ono, podliš. Sad si već svoj na svoj, može da se kaže polako. Sad je opušteno i sad već vidim sve kako, šta, ono, sad sam baš ono kako treba. Da. Prve noći je palo to prvo suočavanje tebe, Mione i Ša, posle svega onoga što je Ša govorio o tebi prethodnih dana, da ne kažem meseci. Kakvi su ti utisci s tog razgovora i zbog čega nije hteo da ti uputi izvinjenje? Ne znam, ja sam došao, ja se predstavio i odmah se uputio, obratio sam se njemu, pošto sam radi toga svega i unutra. Ja sam mu rekao sve šta je, kako je, da sam došao. Kao što sam rekao da ću doći, ja sam došao i rekao sam ovako, imaš sve što sam rekao da mi se na to ispriča, jer on zna da je svjesno da je kriv. Kakav ti problem imaš sam? Tako, ja sam mu to rekao i on je to sve shvatio kao na neku kao da shvaća da je kriv, ali ovo da će pokazati vrijeme. Ja sam rekao, ali izvini, neće da kažeš. Ja sam rekao, idemo do kraja. Da. Ima to šta sve. Znači, u suprotnom, pošto nisi dobio to izvinjenje koje negdje i zaslužuješ zbog svega što ti se desilo, pošto to ti nije dao, šta znači idemo do kraja? Pa idemo sad kad budu pitanja novinara, gledatelja i to, idemo sad do kraja kosti. Jel si se naoštrio? Pa naoštrio, ja znam svu istinu, znam šta je, kako je, idemo, sad ne znam kako će on to sve reagirati na to sve. Mi tebe tek sad upoznajemo, kakav ti je karakter, kakvi su te osobine, navike i tako dalje. Zanima me da li ćeš se ili se nećeš ustručavati da javno, glasno i bez dlake na jeziku iznosiš mišljenje o njemu, o Mioni, o njihovoj vezi, neću, kada te neko bude to pitao. Neću, svaki put ću reći isto. Što se toga tiče, to sam sve pratio, sve znam, tako da... I upućen si... A u biti, ja sve što imam reći, ja ću to reći. Znači, ja znam šta je istina, kako je, i ja ću to normalno da reći. Uopće, da bilo šta da sakrijem. Kako je, tako je. Kako ti je bilo držanje, Nenadovo, te noći kada si ušao? Pa ne znam, onako, okej sam onako činio, nije on sad nešto ono, znaš, vidim kad sam pričao da je malo onako pobljedio i to kad sam došao, kad sam stao pred njega. Jel si primijetio to? Jesam primijetio sve to. S druge strane, mnogi kažu da je na neki način i bio i nasmijan i delovao samouvereno, da li je to bilo lažno samopouzdanje ili... Ne znam, ja sam vidio da onako kad zdigo da onako pobljedio u faci bio. Jel te... To je moje mišljenje sad, kako to izgledalo, ne znam. Pa dobro, to je utisak, ti si takvu percepciju imao. On se razočarao kada te je video i to je posle i ponovio za crnim stolom, kaže, očekivao te Mioni priča, očekivao sad kako si mi opisivala, neki MMA borac, neki frajer, neki ko od brega odvaljen, ono, baš sam se razočarao. Jel smatraš da odmah već se takmiči negde sa tobom i pokušava da negde stavi na površinu ko šta ima bolje, ko je kakav, zbog čega on bolji izbor za Mionu u odnosu na tebe? Ali ne znam, to je njegovo mišljenje. Mislim, to je njegov stav, to možeš misliti što će. Ja s nikim se ne natječem, ja sam takav kakav jesam, kakav sam vani, tako ću biti unutra. U biti želim taj način života kakav ja da živim, da ja tu tako živim, jer drugačije ne mogu. Ja drugačije tako sam naučio i tako sam kakav sam. Sad, kako neko me vidi ovako, neko me vidi onako, ja znam šta sam, kakav sam, ko sam, imam samo pozdanje, znam šta sam i to je to. Kako ti je bilo kada si video Mionu posle čitavog tog perioda koji je iza vas? Pa ništa, normalno. Ja sam, kad sam bio u tom odnosu s njome, ja sam rekao, pred nje nemam ništa. Ona je napravila tu grešku koju je napravila. Ja sam, mjesec dana bilo teško, sam rekao i prije. I jednostavno, za mene je završena priča. Ja sad vidim bilo koji žensko je hoda ili nju, nikakve... Da li si definitivno presekao, gasio ta osjećanja? Skroz, ništa, jednostavno ništa. Pa da je suprotno, ne bušno u to. Sada je ušao da imam pre neko moća i da ja uđem unutra i da sebe tu mučim ovo ono. Ja te razumem, ali opet postoje neki faktori koji mogu i da iznenade nas same. I ako imamo, na primjer, jedan plan, osjećamo se sada ovako kako se osjećamo, ali ne znamo šta može da se desi pa da se to promeni. Eto sada, izvini, sada ste u ovom, da kažemo, zatvorenom prostoru upućeni jedni na druge, u smislu živite u istoj kući. Da li to potencijalno može da utiče na to da se vrate neke stare emocije? Ne može. Znači, kod mene, ja nekako živim po nekom pravilu, najviše u životu mrzim laž i izdaju. Kad me lažeš i kad me izdaješ. I znači, jedno napraviš od tog dvoje, ja ti završim. Znači, da ću umrijeti zbog tebe, ja ne sjećam to. Znači, ljudi koji me znaju u vani i s kim sam imao neke odnose, znači, kad si me izdao, kad ovo visi ti izdao, ne gotovo. Znači, što biš šta pričati? Koliko je teško bila ta izdaja? Pa, ono, ja sam rekao i ona kad išla unutra,
ja sam imao uvijek, nisam ja 100% siguran, ja sam i u biznisu ovome, ja uvijek prije sam siguran njih korak ispred. Ja uvijek kad sam nju pustio, ona znala da se nešto može dogoditi, znači. Samo nisam očekivao da se baš tako dogoditi, jer imao sam od njoj neko drugačije mišljenje, znači. A da li si očekivao od nje da ti se ona direktno u petak obrati? U smislu... Nisam očekivao zato što ima takvi odnos kak ima. Aha, zbog toga si znao zapravo da neće. Ja želim, mi sjedimo za stolom, ja opušteno, ona se ovako mora gledat. Ona ne smije u pogledu krenuti ovome, pa ja skužim, vidim, a mišljam, mene ta ne zanima, mene to smiješno. Čekaj, ali opet kada pričamo kao zdravorazumni odrasli ljudi, vi ste bili godinu i po dana u vezi, godinu i po dana? Godinu i po dana, 8 mjeseci živjeli zajedno. Da, 8 mjeseci živjeli zajedno, ona se preselila kod tebe, upoznali ste porodice jedni drugima, to je bio ozbiljan odnos. Desilo se šta se desilo i okej, život nas vodi na neku stranu. Zar nije negde ljudski i normalno reći kada si ti već došao, ej, izvini, zaljubila sam se, ne volim te više, možda ispalo ružno. Po pravilu tako trebalo biti. Da sam ja na tom mjestu bio, da sam ja bio na njenom mjestu. Ti bi to tako. Nebitno da ja sad imam curu, da je reza koliko umre, ja bih rekao, stani, ja sam moram obrati, bio sam živio s njime 8 mjeseci i bili smo u vezi. Došao bih rekao, tako i tako, šta je bilo, opće pitala, zašto, kako se to dogodilo, za ono što je dobila tu deinformaciju. Rekla bi, izvini, ja sam zaljubila među vremenu, ja prvo nema problema, možemo se pozdrav, bok, ja prema tebi više nemam, što se tiče odnosa našeg, mi smo nula, možemo kada se vidimo, bok, to je to. Od kako si ušao, tema si svih ukućena, ne znam koliko si... Ajde, ne znam kad se ja, znaš, ja imam tu par ljudi s kojim družim se, ima sam onako, bok, ima sniski, ko su mi prišli, naprijed, Terza i ovi prišli, pokazali su mi nešto za trening, tu je Mića bio odmah čim se ušao unutra, tamo, znaš, družim se s ljudima, kako bi ja rekao, skužio sam puno da sam čuvao da je on rekao ko se druži s menom, da više nema s njim nikakvi kontakt, kao da mu se ne obraća, ne znam šta. A ko ti to rekao, kome je on to rekao? Čuvao sam na više mjesta, na više mjesta to čuvao. Znači već je postavio ultimatum? Da, postavio ultimatum kao ko je sa mnom dobar da snime na nekakve... Da li je to odraz njegove i pokazatelj njegove neke nesigurnosti i kompleksa čega? Ja ne znam čega, ja ne znam čega. To je men... Evo, ja sam rekao tim ljudima koji su mi to rekli, koji su kao skužili o čem se radi. Ja sam rekao, vidite ovo, vi sad sa mnom tu pričaš. Ja nemam ništa pro toga, ti sad s njim pričaš. No, da se poznate, tu ste koliko, 7 mjeseci zajedno, da s njim pričate. Ja pro toga nemam ništa, to je meni tako svejedno. Dobro, ali ti si došao, ti si okasnio što se kaže. Okasnio, da. Ako se vodimo tom logikom, onda šta, ispada da niko u kući ne smije da priča sa tobom zato što duže poznaju ša i sa njim pričaju, mislim. Pa to je njegov, način. Ba šta vam mislim, da će svi mene eliminirati, da će oni biti s njime. Smatraš da će on na taj način negativno uticati, negativno pokušati da utiče na tvoj boravak u eliti i na tvoj međuljudski odnos? Pa vidi ovo, znači ja sam tu ušao, ja sam pretpostavljao kako to je, ja ne mogu reći da sam znao što će to biti. U biti mogu samo reći da sam se iznadio koliko mi je dobro, da nisam tako očekivao da će biti tako dobro. E pa super, drago mi je da te čuo. To mi je, kojiš, i ne mora, vidi ovo, znači ja sam odrastao čovjek koji je prošao svašta. Ja sam prošao svašta i ja se prilagodim brzo. Ja sad već sebe prilagodio, sad mene zanima će tu neko sa mnom pričati ili neće, vidim da neće samo pričati, ja imam, ja se ono isplaniram dan. Idem spavam, sad ću pojest, pop proteine, ko će samo popričati, tako neće niko odraditi svoj trening, odmor. Važno da si ti snašao, da si organizao sve vreme. Ja snašao, mene je vama lijepo, mogu reći da mi je lijepo, ono, nisam očekivao da će biti tako lijepo. E pa super, drago mi je stvarno što to čujem. Reci mi, zbog čega je Ša nesiguran u Mionu od kako si ti ušao u kuću? A to ja ne primijeti, ja slabo njih vidim, znaš, jer ja ovako, ja sam tu došao, ja sam tražio izvinjenje. Njegovo izvinjenje, zato što on prvi počeo, on je kriv. Znači, ja da sam bio kriv, da sam ja napravio tu grešku koju je napravio, kad bi on došao, ja bi rekao, evo ti ruka, izvini, ja sam pogriješio i to je to. Pošto on nije i sad ja vidim da... Kojiš, vidiš ti da... I zato ja ne želim ono sad gdje on baš da ja tu prođem da na mene, da ne misli da ja nekoga... I naprijed ja sam donesao tu svoju majicu od treninga, to sam bio poneso. Ono da imam ja za trening i ipak ono, da se vidi Tim Pantera. Da se vidi. Normalno. I onda naprijed sad neko pita da mi dam majicu, uopće nije problem dati majicu, znaš. I onda sad kad dušo slađa i veli daj majicu, znaš ono, ja sad razmišljam ono, znaš, ako dam majicu i to ispašće da ja namjerno tamo guram majice tamo u sobu da vide i da zezam. Ja što ne spavaš u sobi?
Nije bilo sad, kad sam rekla na početku da nije bilo mjesta, onda tamo sam bio u pubu, sad kao kad neko izađe večeras, kad izađe sutra, da ću onda ću tamo preći. Seliš se. A selim se, šta ću? Seliš se, pa dobro, pa, treba, pa mislim, da, treba u smislu da budeš sa ljudima već ljudima, da se družiš, da tamo je veći broj ljudi, ovo ono, veća... Veća cirkulacija. Ma da je meni vama, znaš kako ja kažem, da ja sam došao sad tamo u pub i tu sam prihvatili. Mića, Božo... oni su prihvatili, sad znaš kako se ja kad negdje dođem, sad kad neko prihvati, znaš onda mi glupo, sad i tamo je bolje, idem na bolje, znaš, onda je malo bilo ono, znaš, ako tu dosta dobro, se to što ćeš možda preći u kuću, ne znači da nećeš boraviti sa njima tamo, pričati, družiti se, naravno. Da, porazgovaram, skužio se ja o čem se radi, tako da uopće nije problem preći. Nego onda, znaš, s ljudske strane, znaš, ono, prihvatio si me i sad dobijaš nešto bolje, sad tebe ko šmirla i ja negdje bolje, znaš. Samo iz tog razloga sam rekao da možda ostao u pubu do kraja. Ali roba mi ostaje tamo, sve mi ostaje tamo kako je. I to je to. Ti si se raspodelio na dva fronta, ne, pa mi lijepo, ti je sve mi složeno, sve mi složeno, sve znam gdje je sako. Ma naravno. Reci mi, kako komentarišeš to što, eto, kako si ušao pred dvije noći u Elitu, već su počele rasprave Mione i Ša oko toga zašto me nisi zagrlila, zašto sklanjaš ruke sa mene, evo ja te grlim, ti opet hladna, ti me odbiješ i tako dalje. A ja to ne vidim nečem. To možda se vidi vani, ja ne znam što oni pričaju. Mm-hmm. Evo sad znaš. Ne znam, a to je meni čudno, znaš, ono, to je neka nesigurnost, ovo ono, sad, naprijed kad se potaju neke teme, sutra, prekstra, ovo ono, kad ja još nešto iznesem, znaš, to će biti, ne znaš kako će to biti, ja mislim da on, zezno se što je, što me uvuku u to sve, što me spominjao, evo što mi se nije izvinuo. I onda samo se to sad, znaš kako bilo. Samo se prolongira samo i se prolongira. Onda se meni ispričao, on se meni pred nacijom ispričao, ja primio ispriku, ispričao mi se pred svima, mi se ispričao, ti imaš svoju curu, imaš svoj život, mene ne zanimaš ni ti, ni ona, radite što hoćete i daš uopće, ja ti nisam nikakav prijatelj. Ja sam došao uopće kod da me nema. Ali Ša ne misli tako. Priča pa to je druga stvar što vam priča se o motivima tvog ulaska u reality. Da, ja kao želim nešto i... Kaže Ša, eto ja sad parafraziram, to što je rekao da ulazi zbog sebe, ma važi. Pa ja mogu u principu jasno je zbog čega je ušao, a to je negdje razloge Miona u njegovu. Nema ta veze s Mionom. Ja sam rekao i rekao sam tamo i onom prije što sam ušao. Znači, ja sam bio s njome, to je kako se završilo, ja sam to sve eliminirao. Nisam htio davati izjave za novine, nisam htio oglašavati. I ono nisam htio. I kad je ono počelo sad ono uzastopce, ono zadnje vrijeme, iz reda me zvala. Mm-hmm. Ta gospođa cura i ja sam nakon 45 minuta razgovora pristao na intervju na taj. I onda sam ušao tamo i kad ono kad sam vidio taj kakva gledanost, kako ovo, kakve komentare dobivam i sad ja sebe zamišljam ono, znaš, već si unutra, već si ušao, već si spominjao, cijelo već spominjao. Zašto ti ne bi sad ušao unutra, uzeo novce, uzeo popularnost i ideš van? Zašto ne bi? Ko ne bi? Pa dobro, iskreno i realno. Da, je. Da, jeste. Priča. Da li si osjetio neki vibe s Mionine strane kako si još? Pa nisam, da nisam ja toliko ne gledao, znaš, uopće, ne zanima, znaš. Ja sam došao iz jedne stvari da se o meni ispriča i već ono kad sam tu, da budem tu, ko što rekao malo prije. A sad, ja imam svoj, ja sam tu, već se uklopio, meni je tu lijepo, super. Sad šta će biti, ja ću samo govoriti, znači sve što imam, ja ću to reći kako je, doviđenja. A sad nek oni rade što će, nek se tu svađa, nek skače, nek luduje, briga me. Da. A kako komentarišeš, kako komentarišeš to što su Mioni uvedena stroga pravila ponašanja od kako si ti postao učesnik, ne smiješ sa njim da pričaš, ne smiješ da ga gledaš. To sam čuvao za sve stolom. Ne smiješ. To sam kao da... Da budeš u istom kadru sa njim, dakle ako odimo, imamo tamo u onoj dnevnoj sobi, imamo jednu kameru kod jedne plazme, drugu kod druge, ako je on ovde, ti ideš tamo. To ne znam, ne pravilno nisam čuo. Kako ne znaš za to? Ne znam. Ja sam samo čuo, bilo je nešto, bili za stolom i kad sam ja bio davo, ono, kad ste prve večer došli, kad sam ja bio stavio pred televizorom, kad sam pričao s tobom, i kad ona bila stala, i onda ona bila sjela i maknula se. I onda on rekao, to je poštovanje, kao cure mene. E, to sam čuo, ja drugo ne znam. Kuže, nisam tu da ja mogu sad neke čuti, jer ja sam samo, oni su vamo. I oni vam pričaju, ne znam što oni vam pričaju, razumiješ? Da. I moram da te pitam nešto što je meni privuklo veliku pažnju. Ti si primetio i negdje ti je čudno to što mi ona, eto, kako si ti došao sada, nosi trenerku koju si ti njoj To bi bilo čudno, znaš, ono, ipak... Znaš, ono, znaš da sam ti, ono, kad smo bili zajedno, da sam ti kupio, ono, prije ulaska, ono, trener. Dobro. I znaš da sam ti ja to bio uzeo i prvi, baš prvi dan kad sam ja tu, ti tu obučiš, ono, pa kod da nemaš drugi rog. A pritom, zna se da su prethodno imali 15 svađa baš oko toga, oko garderobe ili nakita ili drugih stvari koje si ti njoj kupio. Da. Čekaj, jel misliš da Ša zna da je to tvoja trenerka ili da ne zna? Ne, nemam pojma, stvarno ne znam. Jel si,
Kako tumačiš to? Jel smatraš da ona pri... Ne, da mi je ušao baš ono u glavu, nisam se zamećivo ništa. Nego ono vidim ono baš prvi dan kad se došao. Ali bilo ti je čudno ono? Da, bilo mi čudno ono, baš ono, ja sam došao to ono, imaš ono sto drugi možda... Da li je to možda neki pritajni način da se ne provali, ali način da ti ona privuče, skrene pažnju, znam, da ti možda da neki tajni signal ili šta god. Pa ona je punoljetna, pa nije ona dijete, pa ona kaže mišljenje, ko možemo voljeti reći mišljenje, ili se ga boji, prije šta je on, da. Je on čudovište da se ga bojiš, kaj je svoje mišljenje što ima. Vidjet ćemo, bit će jako interesantno sutra na prijateljstvo nedelje s Milanom, jedva čekam, tako da ti si spreman i drago mi je što to čujem. Ja kažem, ja ću reći sve što imam, kako imam i u glavu idem i to je to. Hvala. Znaš šta je ovo, ja sam tu i ja pričam, mislim, nema nikom tu kad ja pričam. Hvala, moramo da se vratimo, izvini sad u studiju, hvala ti mnogo, Ana, vraćamo se kod tebe. Vraćamo se, ali odmah nastavljamo sa...